E poi Simon dovrò sumare clip da una Chomuraditi Water Challenge. Košto možete vidjeti dugo vreme nismo radili nikakav challenge, pa mi ćemo danas uraditi challenge. Pa mi ćemo sada krenemo, čekaj, evo kamera i da stavim da mi se puni kamera. Evo čekaj, vam pokažem. Punjač ne mogu sada, kada nema vreme. Samo da stavim da se puni, pa mi ćemo da pičamo. Jebote, lete. Jebote, le, sad sam ga stavio, evo vidite. Puni mi se. Čekaj, samo da namistim ja ovo pa krenem. Tako, u gamersku sovu. Miska tu. Pa ćemo mi da krenem, znači, čekaj, sat. Treba će nam sat. Ovo je bratov... Štoperica mi. Da, štoperica, što se kaže. Bratov telefon, nisam uzeo moj. Evo i on ima lajk like neki. Čuti, Saru. Gde štoperica tebi, brate? Aha, evo, evo. Nema je, gde ti štoperica? Ajde, skloni se, kome. Štoperica, čekaj malo vat. Znači, ovo mora za 1 minut. Ne za 1 minut, za 71 minut. Za 70 minut. Pa mi krenemo sad! 2, 3, 4, 5, 6, ajde, ja ti kažem, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, fuj, bre! 20, čekaj, 10, skoliko bi, jaj! Pauza malo. Znate kakva gradno, brate, po grlu ova grad. Znači, uzao sam najgadnu vodu. Posrećno. Evo, sad sam dao bratu da mi sipa novu vodu. Ko zna ko je popio? Da nije neko puno na tu vodu dok sam ja otišao da uzem ključ. Možda je. Ne znam, Maje, skloni se! Bata, sklel se. Pa, mi ćemo sada pravimo pauzu dok ne dođe brata nam da vodu, pa vidimo šta. Ujebati, mate. Šta je ovo? Evo nas ljudi, znači punio mi novu vodu, znači sada ću odavde od 1 minut. Čutite. Pa mi ćemo sada krenuti. One, two, three, go. Jedan, 14, 30... 52 minuta! Ne, 39! Pipe to! Popiću, smiri se. Imaš 21 sekundi, samo imaš 9. Aaaa! Još 3 sekundi. Joj! 10! 9! 8! 6! 6 minuta. Oh, moj mili Bože! Imao još 6 sekundi. 6 minuta, znači... 6 sekundi. 6 sekundi, znači... Fali nam još 1 minuta. Znači, pop... Evo, ko što možete vidjeti, više nema ništa prazno. Boli me grlo više. Bilo je gadan, beži sa to pantko više. Bilo je gadan challenge, ali morali smo. Jedan lik nam napisao na kome... Znači... Da, Facebook svi pišu to pa... Krenut ćemo. I ovdje ću da završim epizod i to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali. Ovaj video! Vidimo se u Lunosku! Ćao!